Ja sam Nemanja Mirić, imam 16 godina, dolazim iz Lapljeg sela i pohađam gimnaziju Priština. Gimnaziju zato što jednostavno još uvek nisam odlučio čime ću da se bavim i ovo takmičenje iz srpskog možda me približilo samo gde ću da nastavim, mada o tome još uvek nisam odlučio. Želja za srpskim i sve to možda je krenulo i od malih nogu sa mojom bakom, dalje sa učiteljem, naravno mojom profesorkom, u stvari nastavnicom Bibom Marinković iz Lapljeg sela. Bio sam odličan učenik. Nastavnica Biba Marinković je prepoznala taj moj talenat i neko me nagovorila da odem tamo da vidimo Sremske Karlovce, pa šta bude, bude. Ovo mi je bila druga godina na kojoj sam učestvovao na književnoj olimpijadi. Oba puta sam se plasirao na republičkom takmičenju. Naravno, u ovoj godini bilo je mnogo bolje, ostvario sam drugo mesto. Pa ja sam sam hteo da se bavim time, da idem na to takmičenje, jer sam prošle godine obećao mojoj nastavnici Bibi da ću da pobedim, zato što nisam ostvario očekivani rezultat prve godine. Nemanja je stvarno jedan izuzetan učenik, dobar. Kažem, u mojej dugoj karijeri prosvetnog radnika nisam vidio tako dobrog učenika kao što je Nemanja. Bilo je zaista i dobrih učenika i loših, ali tako odgovorno, tako vrednog učenika zaista. Prave čast i zadovoljstvo da mogu da mu budem profesor. Prethodne školske godine bilo je takmičenje iz srpskog jezika i književnosti, književna olimpijada. Ja sam poveo Nemanju i Filipa Nešića i Nemanju Mirića na takmičenje i postigli su dobre rezultate. Nemanja osvojio drugo mesto na književnom takmičenju, na republičkom takmičenju, a Filip će, nadamo se, sledeći put da postane još i bolje. Celo to iskustvo je bilo nezaboravno i sigurno da je imalo uticaj na ovu drugu godinu koju sam ostvario veći rezultat. Pripremali smo se stalno, svakog dana. Svi smo mi učili, išli smo sa još jednim drugom. Učili smo svaki dan, razmenjivali smo informacije i jednostavno spremili smo se maksimalno i otišli smo skroz spremni i samouvereni. Zadovoljstvo i čast biti razredni starešina takvom učeniku i đaku kao što je Nemanja Mirić. On sad pohađa drugi razred, došao je prošle godine iz osnovne škole iz Lapljeg sela, Miladin Mitić, i moram ovim putem da se javno zahvalim kolegama iz osnovne škole, zato što je Nemanja Mirić preneo odličan nivo predznanja. Dakle, dete koje je došao, bio je tamo đak generacije, imao je sve petice i nastavio je tako i u gimnaziji. Znači, dete sa kojima se stvarno zadovoljstvo raditi, sa kojima je zadovoljstvo raditi i koji prosto pleni finim ponašanjem, druželjubljem, prosto je omiljen učenik u odeljenju. Svi bi želili sa njim da se druže, da se, eto tako, da bude deo njihove zajednice i tako dalje. Ja, kao razredni starešina, stvarno sa Nemanjom imam izvanredan odnos, kako iz predmeta koji ja predajem biologije, tako i uopšteno u odeljenju. Često se dogovaramo, njegov glas je jako bitan kada odlučujemo o nečemu, tako da u svakom pogledu, znači, kažem da je nama, profesorima, stvarno zadovoljstvo raditi sa takvim učenicima. Da mi je neko rekao pre takmičenja da ću osvojiti drugo mesto, prihvatio bih obe ručke, ali kad sam saznao zašto sam osvojio drugo mesto, a ne prvo, onda sam se malo razočarao. Bože moj, idemo dalje. Izmakla mi jedna tačka, za jednu tačku nisam osvojio to prvo mesto, ali šta da radim. Bili smo iznenađeni u smislu da nije prvo mesto, zato što smo očekivali da će da stvarno, i moram to istaći da je predmetni profesor, kolega Ivić, sa njime ranije radio pred odlazak na takmičenje i da su i na takmičenju pre republičkog, dakle, imali izvanredan uspeh. I on i učenik Nešić zauzeli su prva dva mesta i otišli su
pa ne mogu reći kao favoriti, ali smo stvarno bili očekivali od njih dobra mesta. Tak to se i ostvarilo i Nešić je bio četvrti, peti, izvanredan uspeh. Naš učenik također iz Nemanjinog odeljenja, dakle kome sam ja razni starešina. Znači, baš onako popravili su i renome, ugled naše škole. Bilo nam je svima drago. Pa ja mislim da je to takmičenje upravo najbolji pokazatelj tog njegovog rada. To jest, tu se tražilo da se znanje iz prethodnih razreda, iz osnovne škole, i on je bio čak i u osnovnoj školi na republičkom takmičenju, ali ovo je zaista jedan veliki uspeh i njegov i uspeh čitave škole, mogu reći slobodno. Tako da to je rezultat jednog, kažem tako, sistematičnog rada i upornosti i tako dalje, i čitanja iznad svega. Radili smo pred takmičenje kada svoje rekao drugo mesto, a prvo mu je promaklo samo zbog tačke. Iako je to književna olimpijada, mi smo se spremali i on se sam spremao kod kuće. Ali kažem da je to jedan stvarno intenzivan, jedan sistematičan rad i u principu je on jako sistematičan, na časima se to primećuje. Kažem, nedavno smo imali inicijalni test sada ovih dana i on je opet bio najbolji u razredu. Nije to bilo ništa. Znate, baš ja da sam volio, ja sam išao i na druga takmičenja i tamo sam ostvarivao odlične rezultate. Samo se ovdje ispostavilo da sam se nekako izdigao, kako da vam kažem. Prvi put sam iz hemije bio u sedmom razredu. Jednostavno sam bio radozno kako je tamo na tom takmičenju, odlučio sam da odem. Na opštinskom sam ostvario prvo mesto, na okružnom drugo koje je vodilo na republičko, tako da sam otišao u Novi Sad sa nastavnicom. I ako sam dobro razumela, basket pomenuo si. Da, naravno, basket sa svojim drugarima. Imali smo ovdje opštinsko takmičenje, ovdje smo sve pobedili. Tamo smo pokušali, ali jednostavno, ostala deca se trude i rade vredno i nadmašili smo se. Kako ti provodiš slobodno vreme? Pa, kao što možete i da zaključite, družim se, učim, igram košarku, ono što mi ispunjuje. I lično mislim da čime god krenem da se bavim, da ću da uspijem u tome. Nemanja je izuzetno talentovan i nama je veliki problem koji će ga prvi profesor odabrati za takmičenje. U ovom slučaju je to bilo iz predmeta srpskog jezika i književnosti. Nadamo se da će sljedeće godine možda biti iz nekog drugog predmeta. Tako da izuzetan talenat, ogroman potencijal kod učenika i mi se zaista grabimo oko njega, iz kojih će predmeta ići na takmičenje. Taj talent se sam se nekako javi i sam se prepozna kada vidite da je učenik, da je vredan, da je znatiželjan, da radi svoje zadatke na vreme, da čita dosta, što je najvažnije za ovaj naš predmet, onda se to, kažem, samo nekako i pokaže. Čitanje danas, sami znate koliko je na ceni. Čita, svako od nas čita, ali treba čitati klasike, treba čitati provjerenu dobru literaturu i tako. Izuzetno je važno da se obogaćuje rečnik, šire saznanja, upoznaju druga vremena, krajevi, predeli. Upoznaje se svijet kroz čitanje. Čitanje je čudo, što bi rekao Ivo Andrić. Neshvatljivo čudo. Išao sam na razne takmičenja kao što su matematika, srpski, hemija i tako dalje. Uglavnom su to bila prva mjesta. Od takmičenja od republičkih imam četiri iz osnovne škole, dva iz hemije, jedno iz srpskog i jedno iz basketa, a u srednjoj imam ovo iz srpskog. Neprestano radim na sebi, pokušavam da postanem bolji svakog dana. Volim da čitam. Veliki sam ljubitelj knjiga, volim svaki žanar da čitam, pogotovo avanturističke romane. Od pisaca naravno mora da se pomene Ivo Andrić. Jednostavno, samo njegovo ime govori za njega. Gdje vidiš sebe u budućnosti? O tome još nisam odlučio, zato sam u gimnaziji i vidjet ćemo šta budućnost nosi. Budućnost Nemanjina je sjajna. Ako bude, nadam se da će sigurno ovako nastaviti,
Znači, biće stvarno dečko na koga možemo svi da se oslonimo, da s ponosom kažemo da potiče iz naše sredine, da je bio naš đak i da prenosi slavu ove škole i kasnije kroz druga obrazovanja i nadam se puno, puno njegovih uspeha u životu. Imali smo mi ovde dosta dobrih učenika, dobrih u srpskom jeziku, ali oni se uglavnom opredeljuju za nešto što je profitabilno, za nešto što je isplativo, gde vide svoju budućnost. Svakako da težim tom idealizmu, da budem najbolji i naravno da ako nekad ne postignem ovaj željeni rezultat, ja se kajem zašto to nisam uradio kad sam mogao, zašto. Kada su se utisci slegli sa ovog takmičenja na kojem sam osvojio drugo mesto, jedno mesec dana posle, tek tad sam shvatio da sam postigao neverovatan uspeh koji ovde još nije viđen i da zato treba da budem srećan i da ne žalim zbog tog propuštenog prvog mesta. Nije bilo stvarno teški trenutak, ja ne mogu da se setim sad do nečega što bi posebno izdvojio, osim toga on je, kažem, jako kooperativan, sarađuje s profesorima, ja mislim ne samo sa profesorom srpskog, nego sa svim ostalim profesorima. Tako da, teški trenutak, nije bilo nedoumica, zajedno smo rešavali razne nedoumice, uvelje sa nekim pitanjima i tako da je to. Znači, on je došao, otišao na to takmičenje maksimalno spreman. Jako cenim svog profesora Ivića, koji mi stvarno daje vetar u leđe, koji me podržava i zbog njega sam ja zapravo ostvario ovaj rezultat. On je veliki doprinos im u svemu tom. Sam ponosan što je on učenik, da sam ja njegov profesor, da mu pomažem da što bolje savlada sve to gradivo i da ostvari što bolje rezultate. Očekujem da će imati sjajnu budućnost ako tako nastavi. Moja najveća podrška jeste moja porodica, moj otac, moja majka, moj brat, naravno svi ostali oko mene. Kao i moji drugari koji su me uvek podržavali, od kojih nikad nisam čuo nijednu lošu reč. Pre svega porodično vaspitanje, domaće vaspitanje koje oni donose u školu, a naravno i naš rad. Naš rad u pedagoškom smislu, kako bi od njih napravili što bolje ljude, što bolje ličnosti. Eto, posle svih ovih nemilih događaja, zaista smo ustanovili da je možda u nekom segmentu da smo zanemarili možda taj pedagoški rad, da je obrazovanje u nekom smislu bilo nadjačalo taj pedagoški rad i vaspitni rad. Nadam se da će doći do nekih promjena u obrazovnom sistemu, tako da će i vaspitanje dece biti nimalo, da neće biti zapušteno, odnosno da će da bude na istom nivou kao što je to i obrazovanje. Dakle, u tom smislu siguran sam da ćemo stvoriti dobre ljude, predstavnike, znači za buduće generacije na koje će ovo društvo zaista moći da se osloni. Verujte u sebe i verujte u Boga, samo je nebo granica.